Cilj projekta je prevencija nasilničkog ponašanja kroz promociju humanih vrednosti, a ciljna grupa su učenici od 1. do 4. razreda osnovne škole. Početna ideja bila je da u što ranijem periodu života deca počnu da poštuju različitosti i osobe iz okruženja, nauče pravila ponašanja i zdrave stilove života. Kad govorimo o različitostima, da se prihvate sve razlike, koliko je god moguće, optimalnije da se odgovori na razlike, da li su u pitanju nacionalne, verske, boje kože, i naročito kada su neke specifičnosti u pitanju. U ovom slučaju jako mi je drago da je i škola Dositej Obradović uzela učešće ove godine u ovom projektu, da prosto se obrati pažnja i na one grupe koje možda nisu na pravi način zastupljene u društvu. Projekat se sprovodi drugu godinu za redom, a da on ima rezultata potvrdila je Nataša Aleksić, članica gradskog veća zadužena za oblast obrazovanja. Moram da kažem da sa moje pozicije mi je drago i vidi se taj rad koje škole, znači ukoliko ima nasilničkog ponašanja, da škole već i sama deca sa ovim edukacijama rešavaju to na normalan način, da nemam žalbi, jer obično mene kada zovu kancelariju, uglavnom zovu da na neku žalbu, da li neko nešto nije dobro uradio, moram vam reći da na ovu temu toga zaista nema. Prošle godine projektom su obuhvaćene dve osnovne škole, Matko Vuković i Sečenje Ištvan, a u toku tri nedelje uz pomoć 26 volontera sprovedeno je ukupno 70 radionica. Ove godine broj volontera se povećao za 12. Prošle godine u našoj školi ukupno u 19 odeljenja su održani časovi prevencije vršnjačkog nasilja od strane Crvenog krsta i volontera i ukupno je to bilo 38 časova u dva objekta, pošto naša škola ima 4, znači da smo mi zajedno sa Crvenim krstom obuhvatili veliki broj, preko 400 naših učenika od 1. do 3. razreda, koji uvek spremno i sa ljubavlju dočekaju mlade predavače. Da je učešće škola kao partnera u projektu izuzetno važno, naglasile su direktorke obe škole, jer se kroz ove radionice deca uče da prepoznaju nasilje i da se obrate nadležnima ukoliko je to potrebno. To je veoma značajno, kao što je rekla koleginica, zbog toga što je deca zaista vole ugled i deca žele primer. Ako im to neko govori ko je blizak u njihovom uzrastu i ako vide taj dobar primer druge dece koja rade nešto dobro i nešto lepo, oni će to radije prihvatiti. Program promocije humanih vrednosti ove godine realizovat će se u 4 osnovne škole: Matko Vuković, Sečenje Ištvan, Sonja Marinković i školskom centru sa domom učenika Dositej Obradović. Program počinje 12. marta, a nosilac projekta je gradska organizacija Crveni krst.